Sasvim je prirodno da ćete imati pitanja o vakcinama protiv COVID-19. Isto kao što je to slučaj i sa drugim vakcinama, vakcine protiv COVID-19 su pažljivo testirane. Mnogo osoba širom sveta je već primilo tu vakcinu. Vakcine su mladim osobama pružile odličnu zaštitu od COVID-19. Nakon vakcinacije, one se nisu ozbiljno razbolele od COVID-19. Doprinesite zaštiti vaše zajednice tako što ćete se vakcinisati kod vašeg lekara, u lokalnoj apoteci ili u državnom centru za vakcinaciju. Za više informacija posetite health.gov.au. Takođe, možete da nazovete 180 020 080 i izaberete opciju broj 8 za besplatne prevodilačke usluge.